Specijalni zaslanik predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, ministar bez portfelja Đorđe Milićević, juče u Milanu prisustvovao sahrani bivšeg italijanskog premijera i lidera pokreta Forza Italija Silvija Berlusconija. Tim povodom naš gost je upravo ministar Đorđe Milićević. Dobrodošli. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Juče ste bili, kao što smo rekli, u Milanu na sahrani. Kako je sve to izgledalo? Koliko je bilo državnika? Vi ste bili zaslanik predsednika. Najpre, kada je reč o državnicima, previše državnika i previše građana Italije. Previše državnika u katedrali, previše važnih i ozbiljnih ličnosti iz sfere politike i van politike, ali previše i građana Italije, između ostalog i navijača Milana. Vi znate da je gospodin Berlusconi bio vezan za Milano. Dakle, jedan, rekao bih, veličanstven ispraćaj, ako se tako može reći. Sa druge strane, da, u potpunosti ste u pravu, kao specijalni zaslanik predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, svojim prisustvom zapravo sam poslao jasnu poruku predsednika Republike, građana Srbije, našim prijateljima, italijanskom prijateljskom narodu, izrazio najdublje saučešće povodom smrti nekadašnjeg predsednika vlade Italije, predsednika Forza Italije. Dakle, neko ko će... Silvio Berlusconi je političar koji će sigurno ostati zapamćen i upamćen po svojoj, pre svega, smeloj, to sam i tokom jučerašnjeg dana rekao, smeloj politici, za koju je vrlo često, ma šta govorili, vrlo često dobijao ozbiljno poverenje građana Italije. Jedna, vi znate, jako specifična, harizmatična ličnost, ali ono što je suštinski jako važno za Srbiju, uvek veliki i iskren prijatelj Srbije. Recite mi, jeste se sastali sa nekim od državnika koji su prisustvovali? Nije to bio trenutak za bilateralne razgovore i za razgovore na marginama. Ipak sve se dešavalo unutar katedrale, svako je imao svoje mesto. Nije tu bilo ni političkih govora, to je bio zaista jedan veličanstven ispraćaj nekoga koji je bio ozbiljan državnik Italije. Evo, upravo vidimo sada snimak kako je i koliko je veliki broj ljudi koji su se okupili. Bilo je, pa rekli su, otprilike oko 2000 ljudi u Milanskoj katedrali, a na trgu i do 20.000, sad što su prenosili mediji. Ne mogu da napravim procenu, u Milanskoj katedrali sigurno više od 2000. Računajte da su u Milanskoj katedrali, rekao sam vam, uglavnom bili zvaničnici, predstavnici država, naravno predsednici država, predsednici vlada i specijalni zaslanici kao i ja, specijalni zaslanik predsednika Republike Srbije. A naravno, ljudi iz sfere ne samo politike, nego i van politike, sportisti, novinari, čak veliki broj onih, to je bilo vrlo interesantno. Znate, u jednom trenutku izlazeći iz katedrale, ne znam toliko dobro italijanski, razumem, ali ne govorim italijanski jezik, ali sam se našao u grupi ljudi koji nisam znao šta su u tom trenutku. Onda sam shvatio da su to zapravo vaše kolege novinari koji su sve vreme političkog angažmana i života Silvija Berlusconija bili protiv njega. Onda sam čuo neke pogrdne izjave, a sasvim slučajno bio sam obučen slično kao oni, pa su verovatno pretpostavili da sam deo bio te grupe. Dakle, šta želim da vam kažem, i oni koji su bili za i oni koji su bili protiv su juče na jedan veličanstven način ispratili nekoga koji je bio predsednik vlade Italije. I to govori samo o veličini, ličnosti i ozbiljnosti onoga što je radio. Recite mi, sam Berlusconi sahranjen je u katedrali, to u kripti ili kako to izgleda? Sam čin sahranjen? U katedrali je bio samo čin... Ispraćaj? Samo ispraćaj, da. Nakon toga, želja porodice, ja ne znam kakva je bila, pretpostavljam, ali ne bih o tome zaista govorio. Ne, čisto kao detalj sam te da vas pitam. Brojne su i aktivnosti u ovom periodu koje imate, koje se smenjuju iz dana u dan, kojima ćemo takođe malo da razgovaramo ovoga jutra. Pričali ste prošli put kada ste bili kod nas da ste se sastali sa Patrijarhom Srpskim, gospodinom Porfirijem. E sada, još od ovih aktivnosti koje imate, šta možemo da izdvojimo?
Gledajte, što se tiče aktivnosti, vi znate da u ovom trenutku, osim Ministarstva bez portfelja, koje je konkretno zaduženo za koordinaciju mere i aktivnosti u odnosima sa dijasporom, obavljam i funkciju po odluci predsednice Vlade Republike Srbije, obavljam i funkciju ministra prosvete do trenutka dok uvažena profesorka Slavica Đukić-Dejanović ne bude i formalno izabrana za ministra prosvete. Što se tiče konkretno onoga što jeste odgovornost koju sam prihvatio najpre unutar Vlade Republike Srbije, o tome smo govorili i prošli put. Znate, u trenutku kada predsednik pošalje jasnu poruku da u trenucima kada je Srbiji najteže potrebno je jedinstvo, potrebna je stabilnost, potrebna je ozbiljnost, to naravno, odgovornost i ozbiljnost, to naravno podrazumeva i jedno veliko okupljanje svih naših sunarodnika koji žive van Srbije. I to je nešto na čemu smo i ja i moj tim i ja radili u proteklom vremenskom periodu. Dakle, razgovarali sa svim udruženjima, sa svim krovnim organizacijama koje okupljaju Srbe van Srbije. Mnogo razgovora smo imali u prethodnom vremenskom periodu. Ja sam, dobro je da sam to učinio i da sam to shvatio na početku. Ko su najbolji predstavnici upravo Srba? Naljutili bi se ako bih izdvojio bilo koga, verujte mi. Ali reći ću jedno, postoje države gde, delovi država gde nemamo udruženja i gde nemamo krovne organizacije i baš sam u Milanu razgovarao tokom jučerašnjeg dana sa generalnom konzulkom, koji je zaista profesionalac, vrhunski radi svoj posao, ali eto, nemamo udruženje i krovnu organizaciju i mislim da treba da radimo na tome da u svakom delu države imamo gde, a znate kako, preko stotinu država imate Srbe koji žive van Srbije. Zbog čega je važno da imamo? I to je ono, važno je da imamo nekoga ko će okupljati Srbe van Srbije, važno je da imamo nekoga da... Mi imamo u Srbiji medije i dobro je da, kako ova takozvana i samozvana opozicija kaže, imamo nezavisne i imamo medije, navodno, koji su srpski vlasti, oni to tako definišu. Ja to tako nikada nisam definisao, ali oni to tako definišu. Dok van Srbije vi nemate medije koje informišu, recimo, o dešavanjima na prostoru Kosova i Metohije. Nemate medije koji će govoriti o našim nacionalnim i državnim interesima, o onome što jeste realnost, o onome što jeste istina. Nećete čuti da je na prostoru Kosova i Metohije bilo 6 pokušaja ubistava na Srbe, a ni jedan na Albance. Nećete čuti da je Kurti taj koji je uzrok pretnje i faktor nestabilnosti i da želi da kroz incidente izazove eskalaciju sukoba. Dakle, zato je važno da imate krovne organizacije, udruženja koje će okupljati Srbe van Srbije da bi mogli da prenosite informacije, da bi mogli da budete u kontinuitetu sa njima na, kako bih rekao, u jednom dijalogu, da razmenjujete mišljenje, da razmenjujete informacije. Pored krovnih udruženja i organizacija, znate, naravno, imate krovnu organizaciju, recimo, koja okuplja nekim državama preko 18 udruženja. Nemoguće je da sva udruženja imaju uvek isto mišljenje. I ja uvek kažem, znate, dobro je da ne možete po svakom pitanju misliti isto. Ako bi uvek mislili isto, onda ne bi mislili dovoljno. Ali imate, kada odete van Srbije, vi shvatite da postoji institucija koja je faktor stabilnosti, jedinstva i okupljanja Srba van Srbije, a to je Srpska pravoslavna crkva. Kada smo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kada su tu predstavnici Srpske pravoslavne crkve, svi dišu kao jedan. I svi uvek polaze od toga, zajednički imenitelj je Srbija. I kažem vam, u prethodnom vremenskom periodu intenzivno smo razgovarali sa, pokušavali da približimo, da još više približimo Srbiju našoj dijaspori, da umrežimo krovne organizacije i udruženja, da ovde u Srbiji jasno stavimo do znanja građanima Srbije koliko je važno da razgovaramo o dijaspori, koliko je važno da razgovaramo o potencijalima dijaspore, ne samo o ljudskim, dijaspora raspolaže i ljudskim i finansijskim kapitalom. I svi smo mi, ja sam to mnogo puta do sada rekao, u ravnomernoj meri patriote. Mi treba zajedno da sagledamo šta je to što možemo da učinimo za naš narod i naš državu. Zašto smo sve to radili? Kažem, na početku mandata sam shvatio više od stotinu država imate Srbe van Srbije. I ako bih se opredelio na početku mandata da obiđem sve države, da razgovaram sa svim krovnim udruženjima, krovnim organizacijama i udruženjima, verujte, ne bi bio dovoljan mandat od 4 godine. A onda smo,
Da bi ubrzali sve to i da bi došli lakše do umrežavanja udruženja i organizacija, uveli nešto što je praksa, a to su online radni konsultativni sastanci sa svim udruženjima i krovnim organizacijama. Krenuli smo od jednog manjeg broja da bi evo... Koliko ih sad otprilike? Sada na poslednjih sastanak smo imali, nismo mogli kapacitetski, tehnički to vaši ljudi koji rade u tehnici, nismo mogli da povežemo, bilo je preko 150 udruženja i organizacija. Intenzivirat ćemo naročito te aktivnosti. Zašto? Zato što 30. juna, 1. i 2. jula u Srbiji ovde posle, mislim, 15 ili 20 godina, bar tako su mi rekli naši stari iz dijaspore, da takve organizacije nije bilo i da takvog skupa nije bilo, to je Vidovdanski sabor nekada bio, sve srpski ili Vidovdanski sabor. Tada su se okupljala sva udruženja i krovne organizacije u Srbiji. Mi smo rešili da, obzirom da, znate, 15 do 20 godina nije bilo takvog okupljanja, onda su udruženje i krovne organizacije preuzimale na sebe, pa su 28. jun, koji je inače, pored toga što je Vidovdan, dan dijaspore, pravili određene manifestacije u državama gde žive. Mi smo se opredelili da ove godine upravo sve krovne organizacije, sva udruženja, posle toliko godina okupimo ovde u Srbiji. 30. juna oni dolaze u Srbiju. 1. i 2. jula ćemo imati radne sastanke. Najpre oficijalni deo otvaranja, potom radne sastanke. Zbog toga sam između ostalog razgovarao sa Patrijarhom Porfilijem da blagosilje skupštvo, smatram da je izuzetno važno zbog značaja Srpske pravoslavne crkve. Verujem da će i predsjednik države prisustvovati zbog samog značaja i važnosti, to je nacionalni državni interes. Predsjednica vlade je potvrdila svoje učešće. Dakle, u ovom trenutku imamo potvrđeno negde preko 250 udruženja i krovnih organizacija iz različitih država u regionu, u Evropi, u svetu. Omogućit ćemo da udruženjima i organizacijama koje neće biti u mogućnosti da fizički prisustvuju, da to urade putem, da to bude online, da mogu da prate konferenciju, da učestvuju u debatama, da učestvuju u diskusiji. Dakle, imat ćemo oficijalni, ali imat ćemo i radni deo. Radni deo smo podelili na tematske panele i tematske diskusije. Za svaku tematsku diskusiju, tematske diskusije su zapravo bile sfera njihovog interesovanja. I ovi radni konsultativni sastanci su nam poslužili da dođemo do toga šta je to sfera interesovanja udruženja i krovnih organizacija. Nakon toga, kada završimo u nedelju taj poslednji, zapravo činimo jedan mali korak, ali veoma važan. Podlačimo crtu. Sugestije i predlozi koje budemo dobili su zapravo smernice našeg delovanja u narednom vremenskom periodu. I to je samo jedna, kažem, od aktivnosti, jer nas odmah iza Vidovdanskog sabora čeka već sledeća aktivnost. Gledali smo, znate, kako da projekte i programe koje želimo da realizujemo u narednom vremenskom periodu približimo, kako ja to kažem, savremenom vremenu, odnosno približimo mlađim generacijama. S druge strane, pored ovoga što ste rekli, pored sloge koja je u našoj dijaspori i pored spremnosti da se sve okupi pod jedan krovne organizacije, s druge strane, na domaćoj političkoj sceni nema spremnosti na dijalog uprkos pozivima da se bar oko najvažnijih stvari okupimo, a da se oko onih stvari oko kojih se ne slažemo, da vidimo šta to treba promeniti ili ne. Zašto je tako? Da vam kažem, 14 godina sam proveo u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I to sam takođe mnogo puta do sada rekao. Vodili smo različite debate, imali smo različite rasprave. Retko kada smo svodili na lično. Svodilo se to na lično, ali mi kao deo vladajuće koalicije nikada to nismo činili, ali se znalo da kada dođemo do nacionalnih i državnih interesa, nikada do sada, verujte mi, nikada do sada nije bilo podele na vlast i na opoziciju. Jer mnogo je političkih stranaka na političkoj sceni Srbije, ali je jedna Srbija. Prvi put se desilo da tokom ovog mandata, nakon izbora 2022. godine, imate inicijativu jednog dela samozvane opozicije koja je insistirala, ako se sećate, da predsednik Republike dođe u parlament, misleći verovatno da predsednik Republike neće smeti da dođe u parlament, i da se govori o izveštaju, o pregovorima po pitanju Kosova i Metohije. Naravno, predsednik se pojavio, boravio onoliko dana koliko je bilo pitanje i koliko su oni bili spremni na raspravu. Znate šta je izveštaj? Izveštaj je jedan
dokument koji taksativno sadrži datume, hronološki poređane događaje, sastanke, kada je koji sastanak održan. I to je nešto oko čega nemoguće je, a da ne postignete konsenzus oko toga. To je nešto što se desilo. To je nešto što je se uvek glasalo, kaže nam, u parlamentu. Nikada se nismo izjašnjavali za i protiv. Razumeo bih da u tom trenutku imate alternativu. Pa onda kao opozicija, kao konstruktivna opozicija, ustanete i kažete ne slažemo se sa politikom kada govorimo o nacionalnim i državnim interesima, smatramo da Srbija ide pogrešnim putem, ovo je put i pravac kojim Srbija treba da ide. A kritika zarad kritike, kada govorite o nacionalnim i državnim interesima, da nacionalne i državne interese svodite na nivo dnevne politike, da pitanje Kosova i Metohije u parlamentu svodite na poslovnik o radu, na performanse, na plakate, to se nikada nije dešavalo u parlamentu, verujte mi. Kao što se nikada nije dešavalo na političkoj sceni Srbije da organizujete nekakav protest, ja više ne znam ni kako se zove protest, borba protiv nasilja, čekajte svako. Se događalo ovako omalovažavanje u skupštinskoj sali, žena, na primjer, ili komentari, ili napadi, ili... Ja to nikada to nisam. Takva retorika. Nikada to nisam čuo. Nikada to nisam čuo. Kažem vam, 14 godina sam boravio u parlamentu. Bilo je i vlasti, i bilo je podeljeno naravno na vlasti, na opoziciju, i dobro je da ima opoziciju u parlamentu, jer to onda imate obavezu da vlast radi daleko odgovornije, daleko bolje, daleko više, ali... Ali da nije samo kritika, kako vi kažete, radi kritike. Ovde imate kritiku zarad kritike, i ja razumem, znate, parlament je glas naroda. Ja sam to uvijek poštovao. Ali to podrazumeva da u parlamentu imate demokratsku raspravu, da imate demokratsko sučeljavanje mišljenja. Dakle, to znači ne snaga sile. Niste vi kao poslanik snažan, onoliko, ja sam poslednji put boravio u parlamentu pre izvesnog vremenskog perioda kada smo kao predstavnici vlade odgovarali na pitanja poslanika, što je naša obaveza i što je znak poštovanja vlade prema Narodnoj skupštini Republike Srbije kao najvišem organu zakonodavne vlasti. Dakle, i tada sam shvatio da čini mi se da predstavnici opozicije smatraju da ste snažniji kao poslanik, da ste jači i snažniji onoliko koliko možete više da urlate, da pretite, da mašete prstom, da lupate u poslaničke klupe. Ne, nije to snaga poslanika. Snaga sile nikada nije važna. Važna je snaga argumenata. Važni su argumenti sa kojima nastupate. Vidim jednu, moram priznati, nažalost, ću reći, izvinite na izrazu, ali vidim jednu političku impotentnost, vidim jednu političku nemoć kada se govori o važnim temama. Vi onda pokušate da prospete nekoliko političkih pamfleta, nekoliko političkih parola, a onda insistirate, opet se vraćam na početak, insistirate da predsednik države dođe u parlament, da razgovarate o najvažnijem pitanju, pitanju nacionalnih i državnih interesa u tom trenutku. Vi izrecitujete to što imate u 20 minuta, a onda napustite Skupštinu, a nakon nekoliko dana ponovno tražite da razgovarate o pitanju Kosova i Metohije. Dakle, nikada se ovo nije dešavalo u parlamentu. Zanimljiv je detalj da je čim se pojavila informacija o izboru Slavice Đukić-Dejanović na mesto ministra prosvete, da ona nije ni preuzela tu funkciju, a već su krenule kritike po mnogo čemu bez ikakvog osnova. Najpre, vi znate da ja nisam uopšte preuzeo funkciju, ja sam po ovlašćenju i vi znate da je to formalno... Ne, govorimo o Slavici. Ne, hoću da vam napravim jednu paralelu. Hoću da vam napravim jednu paralelu. Dakle, želim samo da napravim paralelu. Dakle, onog trenutka kada je Branko Ružić iz pre svega ličnih, emotivnih razloga kao roditelj podneo neopoziv u ostavku, mnogo sam razgovarao sa njim, znam kako se osjeća u tom trenutku, znam da je sve te prizore video, znam na koji način je doživeo i on i njegova porodica, sve to. I nakon toga, dakle, nakon podnošenja neopozive ostavke, predsjednica vlade je ta koja daje ovlašćenje da neko kao od izredova aktuelnih ministara samo vrši funkciju, dakle, vršila s dužnosti ministra prosvete dok se ne izabere ministar prosvete, resorni ministar prosvete, a formalno pravno u roku od 2 nedelje predsjednica vlade treba da predloži ko će biti kandidat za ministra prosvete. Prvi dan kada je predsjednica vlade imenovala mene za vršioca dužnosti. Dakle, ja nisam shvatio da sam ja sada ministar prosvete, razumete? Shvatio sam, to sam vam i prošli put rekao, da sam preuzeo odgovornost, da sistem mora da funkcioniše, da postoje... To u specifičnom trenutku, to je jako... Naravno, vrlo specifičan, vrlo važan trenutak,
Vrlo važan, vrlo značajan trenutak, da sistem mora da funkcioniše. Tog dana sam potpisao odluku da 6. škola odlaze ne na raspust, već da postoji mogućnost da do 20. mogu da poprave ocene. Tog trenutka, tog dana, te sekunde, ja mislim, su stizale kritike na moj račun, da sam ja ministar raspusta, da sam ovaka, da sam onaka. Znate šta, ja sam na to navikao. Na mene mogu politički, toliko dugo sam u politici, ma neka sruče kofu fekalija. Oni koji nemaju apsolutno nikakvu odgovornost. I evo, Breši su već, izvinite što vas prekidam, ali već gore na račun Slavice. Da, to su. Da. A pazite sada, pre toga su govorile na moj račun, danas govore na račun Slavice. Dakle, apsolutno je nebitno ko će biti. Profesor Slavica Đukić-Dejanović je neko ko je iz sistema, neko ko je redovan profesor, neko ko je ugledan profesor. Pitajte studente šta misle o profesorki Slavici Đukić-Dejanović, da ne budem ja previše subjektivan, jer dolazi iz političke opcije. Kažu, kako ima veze sa prosvetom? Slavica Đukić-Dejanović je prosvetni radnik, iako je lekar. Kako ima veze? Ceo život je žena u prosveti. Kažem vam, pitajte studente u Kragujevcu, pitajte njene studente šta misle o profesorki Slavici Đukić-Dejanović. Dakle, i vi onda odmah nakon toga vi krećete u kritiku. Znate šta je ovde suština? Ja sam to shvatio prvog dana i zato vam kažem da neko ko nema apsolutno nikakvu odgovornost, ma na to ne treba obraćati pažnju. Radite posao za koji ste preuzeli odgovornost. Ja znam šta je moja obaveza, rekao sam vam. Vršilac dužnosti ministra prosvete, sistem mora da funkcioniše. Definisani su prioriteti. Do 20. deca imaju mogućnost da poprave ocene. Rekao sam vam onaj dan kad smo razgovarali da sam uputio odmah dopis svim školskim upravama da vidim na koji način su se škole adaptirale, na koji način su se prilagodile. I evo doneo sam vam danas da vam pokažem. Već sam dobio sam naravno izveštaj, da ne bude da je prazna priča. Dobio sam izveštaj... Povratna informacija. Tako je, povratna informacija. Dobio sam izveštaj taksativno po svakoj školi kako je urađeno i na koji način je sprovedeno. Kada je reč od 1. do 8. razreda, kada je reč o srednjim školama, šta su to sugestije bile nastavnika, šta su to sugestije roditelja, nije suština u tome da li vi dobro radite svoj posao ili ne radite dobro svoj posao. Znate šta je bila suština? Suština je bila u tome da se niko ne postavi za vršioca dužnosti. Ja to danas mogu sa sigurnošću reći. Da se niko ne postavi za vršioca dužnosti, Branko Ružić je podneo na poziv ostavku, nema niko da potpiše plate za 160.000 zaposlenih u prosveti koliko u ovom trenutku ima i samo da napravite haos u Srbiji. E pa neće se desiti taj haos dok je na čelu ove države Aleksandar Vučić, dok je ova vladajuća koalicija, neće dozvoliti takav haos, a vi pa možete nas omalovažavati, o meni lično, pa možete govoriti šta god želite, pa ja sam to prošao i 2000-te, pa to je ista matrica, to su isti ljudi. Ja sam na njih navikao. Ne obazirem se na njih, apsolutno, verujte mi. Na meni je da radim svoj posao, kao i na svakom unutar vlade Republike Srbije koja je kolektivni organ. O tome kako mi radimo? Pa reći će građani na izborima. Pa čekajte, kada ste toliko sigurni, kada ste toliko sigurni da vredite, kada ste toliko sigurni... Čemu bežanje od izbora? Pa čemu bežanje od izbora? Ne, vi ne želite izbore. Vi zloupotrebljavate tragediju, vi zloupotrebljavate osjećanja ljudi, vi želite da putem haosa, putem nemira, putem ulice, ne da dođete do izbora, već da dođete do vlasti bez izbora. Jel mislite da će doći do ove radikalizacije što su najavili večeras u ponoć što ističe rok za zahteve opozicije, pa da posle planiraju sve što planiraju? Ja ne sumnjam da će oni pokušati da radikalizuju. Ne sumnjam da će pokušati da naprave još veći nemir i da naprave još veći haos, jer to je nešto što njima u ovom trenutku odgovara i što jeste, malo čas sam vam rekao, što jeste krajnji cilj. A koliko Srbiji i običnim građanima sve to odgovara? To je ono što ne odgovara Srbiji i običnim građanima. Srbiji i običnim građanima ne odgovara da blokirate saobraćajnice. Dakle, vi možete, znate kako, nemam ja apsolutno ništa protiv, legitimno je pravo opozicije da protestuje. Ali realizujući to pravo, pa ne možete vi ugrožavati pravo drugih građana. Protestujte tamo gde se protestujete. Protestuje. Pa to vam apsolutno niko ne brani. Ako protestujete već i ako vam je tema borba protiv nasilja, čekajte, onda je logično da kao odgovoran politički, relevantan politički činilac na političkoj sceni Srbije, izađete sa nekim konkretnim predlozima, izađete sa nekim konkretnim merama. A šta su zahtevi? A šta su mere? Pa to više nije ni politika. To je klasično politikanstvo, pa to nije suština bavljanja politikom. Smena ministra unutrašnjih poslova, smena direktora BIA, REM,
gašenje određenih televizija sa nacionalnom frekvencijom. A izvinite, i da predsednik podnese ostavku. A izvinite, kakve sve to veze ima sa budućnošću dece? Kakve sve to veze ima sa onim o čemu mi govorimo i o čemu je govorio predsednik, merama koje je predsednik predložio? Da, čuli smo mi jutro, u studiju smo baš emitovali Ćutu koji je rekao i koji je zapravo priznao da nema nikakve veze, nadovezam se na ovo što ste rekli, to sa stradalom deca. To apsolutno nema nikakve veze. To je ono o čemu sve vreme govorimo i to je ono o čemu smo govorili prvog dana. Dakle, svi se mi, i vi, i vaš kolega, pa svi ćemo mi uvijek da se borimo protiv nasilja, tako? Svi smo mi za to. Pa svi smo mi za to da zaštitimo svakog građanina Srbije, a posebno da razmišljamo o budućnosti naše dece. Ali ne kroz zloupotrebu tragedije, ne kroz zloupotrebu osjećanja da dođete do jeftinih političkih poena. I to je danas potpuno vidljivo. A onda naiđete na pristojan, naiđete na demokratski pristojan, kulturan, civilizovan odgovor predsednika Republike koji vam kaže nema apsolutno nikakvih problema. Pa vrata su vam otvorena. Izvolite, želite dijalog. Izađite sa predlozima. Da, ali oni ne žele dijalog. Pa ne žele dijalog jer nemaju o čemu da razgovaraju. Dakle, oni imaju cilj. Rekao sam vam šta je cilj. A predsednik im je ponudio. Želite izbore? Nema problema ni oko izbora. Dajte da se dogovorimo kada ćemo da idemo na izbore. A onda oni kažu, a ne, pa mi ne želimo izbore, nego vi da podnesete ostavke, a onda mi da napravimo prelaznu vladu, pa onda mi da utvrdimo dinamiku kada ćemo da organizujemo i koje ćemo mi izbore da organizujemo. E pa izvinite, molim vas, sa 3% podrške, a danas nemate ni 3% podrške, a da vas podsjetim, u parlamentu su samo zahvaljujući Aleksandru Vučiću. Učestvovao sam u međustranačkom dijalogu koji je inicirala tadašnja opozicija, misleći da će ih evropski parlamentarci dovesti na vlast takođe i tada bez izbora. Sve ono što je bilo i na Fakultetu političkih nauka i u prvoj fazi i u drugoj fazi međustranačkog dijaloga, predlog koji su formulisali evropski parlamentarci nije sadržao ono što je za njih bilo najvažnije, a za njih je bilo najvažnije to što je snižen cenzus sa 5 na 3%. To je bio predlog predsednika Aleksandra Vučića jer je u tom trenutku želeo, i to je potpunosti opravdano, da politiku sa ulice vrati u institucije sistema, razmišljajući da opozicija želi u institucijama sistema da razgovara o ključnim i gorućim pitanjima. Pazite, oni kažu, nema nas u medijima. Čekajte, vi se pojavite, dođete u debatu, sećam, imao sam prilike pre neko večer, baš sam sasvim slučajno pogledao, nemam toliko vremena da gledam, ali pogledao sam, bila je debata na jednoj nacionalnoj frekvenciji, javni servis, i vi imate priliku. Imate dva predstavnika opozicije, dva predstavnika vlasti. Uvek. Uvek učestvovao se u tim debatama. Jasno, ali zanimljiv je detalj, kad ste pomenuli već međustranački dijalog uoči prethodnih izbora, oni su pristali na te dogovore postignuti, oni su izašli na te izbore, ostvarili rezultat kakav su ostvarili i sada kad se pominju novi, odnosno vanredni parlamentarni izbori, opet nisu dobri uslovi. Opet razgovarati o izbornim uslovima, to ste dobro zapazili. A kod njih se izborni uslovi svode samo na jedno, rekao sam vam, kako doći do vlasti, kako doći do medija, a sve vreme zapravo vi kukate o medijima u medijima. Pa izvinite, pogledajte prisustvo, pogledajte analize relevantnih agencija. Hajde neka ne veruju nekoj agenciji, neka kažu koja je to najrelevantnija agencija. Pa koliko ste prisutni? Evo, ja sam ministar, predstavnik sam vladajuće koalicije. Koliko sam ja lično prisutan u medijima, a koliko je, evo taj, ne znam, malo pre ste naveli jednog političara, koliko je on prisutan u medijima i koliko je to relevantno? Pa li mislite da ta prisutnost u medijima donosi nešto, da je to nešto što će građani valorizovati na izborima? Neće. Potreban vam je program, potrebne su vam ideje, potrebni su vam rezultati. To nemate. I naravno, ponovno izborni uslovi, da bi se čitava priča prolongirala, da bi opet pokušali preko evropskih parlamentara. Znate, jedan od posljednjih razgovora u Narodnoj skupštini, a to je bilo tokom ovog saziva, znate šta je bio jedini uslov? Ne, znate šta je bio jedini stav? Ne, ni izborni uslovi, nego kako to Aleksandra Vučića onemogućiti da učestvuje na izborima. Zabraniti da učestvuje na izborima. A što to niste učinili do 2012. godine Borisu Tadiću, nego ste se sada setili? Pa čekajte, ili Boris Tadić bio nosilac svih lista, izbornih lista? Ja se sećam bar da jeste. Ispravite me ako grešim. Pa kako vam to tada odgovaralo, sad vam ne odgovara? Čega se to toliko plašite?
Hvala vam, gospodine. Hvala vam. Mislim što ste bili naš gost. Hvala što ste bili naš sagovornik. Bićete ponovo. Uvijek raspoložen. Hvala vam puno. Prijatno. A mi ćemo sada da vidimo koje su to nove emisije, šest ukupno, koje će da se emituju na programu Televizije Informer, ali i posle ostanite uz nas zato što ćemo da čujemo jednu prelepu ljudsku priču.